Od ukupnog broja preminulih mladih osoba tokom godine u 50% slučajeva razlog smrtnosti je saobraćajna nezgoda. Najčešći uzročnici su trenutak nepažnje, upotreba alkohola, opojnih droga, mobilnih telefona. Kako bi mlade učesnike u saobraćaju podstakli na odgovornost i podizanje svesti o mogućim katastrofalnim posledicama, danas je za učenike završnih razreda srednjih škola u Šidu organizovano predavanje "I još uvek vozim, ali ne hodam". Predavač je bio Slaviša Savić, koordinator projekta. Ovo predavanje je specifično po tome što nije klasično predavanje nabijeno statistikom i nekim normama, zabranama, kaznama i tako dalje. Ovo predavanje praktično ima neku ličnu konotaciju, priču jedne osobe o njenom životu i praktično o životu nakon same saobraćajne nezgode, ali naravno prvenstveno onim stvarima koji su doveli do saobraćajne nezgode, a to je neka mladalačka nepromišljenost, brzina, nevezivanje pojasa i tako dalje. Mladi pozitivno reaguju na ovo, već dugi niz godina rekao sam da radimo i već unazad nekoliko godina čak i ljudi koji su pre 5 godina bili na ovakvim predavanjima i dalje svoje neke utiske dele, komentarišu putem društvenih mreža, ali naravno i ovako kad se sretnemo. Tribinu o bezbednosti mladih u saobraćaju organizovali su Agencija za bezbednost u saobraćaju Srbije, Društvo paraplegičara Mačvanskog okruga u saradnji sa opštinom Šid i Agencijom za bezbednost saobraćaja Šidske opštine. Učesnici predavanja imali su priliku da testiraju naočare, simulatore opijenosti alkoholom i drogama. Prenosimo njihove utiske. Koliko je ovo predavanje bilo poučno za tebe? Pa veoma, s tim da ja ne vozim još uvek. Ali na neke stvari me uputilo kao da pazim u budućnosti jer sam olako shvatala, kao što je rekao predavač da nismo razmišljali o tome da li vozimo s nekim koji je pod uticajem alkohola ili ne. Bilo mi je dosta važno zato što i trenutno sam u procesu polaganja i bez obzira na to što nemam dalje vozačku, vozim i idem do prodavnice, do društva, sa kolima po selu se vozam, tako da mislim da ću pripaziti malo više u buduće na neke stvari. Na teritoriji opštine Šid tokom 2021. godine bilo je 114 saobraćajnih nezgoda u kojima je stradalo 23 mladih, od toga troje teško povređenih. Sa ciljem smanjenja saobraćajnih nesreća uopšte, posebno onih u kojima učestvuju mladi, u proteklom periodu održano je preko 400 ovakvih tribina širom Srbije. Život je jedan i može se promeniti u deliću sekunde. Mislite o tome.